poslanika Bundestaga Josipa Juratovića i selo Pambukovicu, verovali ili ne, vezuje tanka linija. Nakon što je predsednik Vučić istakao da se mnogo više brine za Pambukovicu nego za nemačke poslanike, za to selo zainteresovala se i javnost. Dobrodošli u Pambukovicu. Selo nadoma Kuba. Ako za ovo mesto do sada niste čuli, to ste mogli da čujete najpre od predsednika Srbije Aleksandra Vučića, a potom i od predsednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darka Glišića, koji je rekao da je morao da ugasi telefon jer su ga meštani Pambukovice toliko puta zvali da pitaju kada će predsednik da im dođe u goste da bi ga oni lepo i ugostili. Kad će da nam dođe, spremili smo mu poklone, hoćemo da ga ugostimo. Hvala mu što smo mu mi preči od koje kakvih tamo belosvetskih prevara. Meni Pambukovčani prete štrajkom, blokadom, ako im predsednik ne dođe, da ga vide. Ne treba im ništa, samo da ga ugoste, jer im je mnogo drago što ih je pomenuo i pokazao da su mu obični ljudi, običan narod, običan čovjek u Srbiji, da mu je iznad svega. A da li zaista u Pambukovici toliko željno iščekuju predsednika i prete štrajkom ako ne dođe? Da li je tačno što je gospodin Glišić pričao da su meštani Pambukovice zvali njega da ga pitaju kad će da dođe predsednik? Nisam čuo, ali ja sam čuo od drugih da je Vučić rekao da će da dođe u Pambukovicu. Ali kad će, ne znam. Nek dođe. Ja sam juče su kaže trebao da dođe, međutim nije. Kaže treba, mislim, u nedelju. Kaže, u nedelju? Da. A je li tačno to da su zvali ljudi ne da znam, pitaju? Ja ne znam, ja nisam čuo za to. Za to ne znam, stvarno. Nisam čuo. Niste čuli da je neko pozvao da pita? Ne. Jer biste vi voleli da dođe predsednik? A volio. Nisu ništa radili, neki put pa da dođe da otvaranje da bude, to nisam ništa čuo. I dok neki meštani za pozive upućene Darku Glišiću nisu čuli, drugi su, kako kažu, lično pozvali. Ko je zvao? Mi. Pa zvalo je puno nas. Puno nas je zvalo. Puno nas je zvalo. Da. Šta ste zvali da pitate? Da pitamo kada će doći. U naše selo da nas poseti, da vidi gde smo mi, gde živimo. Jer biste voleli, znači, da predsednik dođe? Volio bi, kako ne bi. Jeste uspeli da dobijete gospodina Glišića kad ste ga zvali? Pa, nismo uspeli, ali je se javio ovako putem poruka i tako dalje. Šta vam je napisao u poruci? Da će predsednik da dođe, da je... Da ima želju da dođe. Da, zvali su sine, zvali su. Ne išli su pa su zvali da su rekli da dolazi predsednik u nedelju. Tako da, rado izlazimo zbi, ako treba izaći ćemo. Mada mi je sin ne pokretan toliko, ali ako treba izaći će i on. Ne može da oda, ali izaći će ako treba. Jel biste vi voleli da predsednik sad dođe? Ja bi voleo, ja bi išao da... Ja mogu da mu spremim kilometar i da mu odnesem. Ako smo dobro u Pambukovici čuli, neka sačeka med do nedelje. Marija Čanković, Televizija Nova. Vreme je i za našu drugu današnju gošću. Među nama je moja draga koleginica, novinarka i autorka emisije Da sam ja neko, Rada Đurić. Rado, dobrodošla. Kako si? Dobro sam, Mare. Hvala ti lepo što si me zvao. Pa, zadovoljstvo mi je što mi po prvi put gostuješ i mislim da krenemo s jednom tamnijom temom, ali ajde da se naslonimo sad na ovu Pambukovicu koju smo ispratili. Zašto misliš da toliko jedva čekaju dolazak predsednika Vučića? Pa ja ne mislim da je to nelogično. Ja inače smatram da predsednik jedne države treba da poseti svoje građane svuda, kao što treba da bude podjednako isti svim građanima u Srbiji. Ili uopšte u celom svetu, ako gledamo tako, jel, mislim, ne govorimo o našem predsedniku, nego o svakom predsedniku neke države. Ovi ljudi su divni, zato što oni prosto, kako da vam kažem, oni su ljudi koji, onaj komentar mi je bio specijalno simpatičan, zato što nije mu baš jasno zašto predsednik dolazi, jer vezuje dolazak predsednika ili bilo kako tako velikog funkcionera za nešto što bi trebalo da se uradi, da se otvori, da to bude neki poseban događaj, specijalan događaj koji će tim ljudima da obezbedi još bolji život. Vidim da su bili malo tu sumnjičavi, nešto nisu bili, nije im bilo jasno tačno zbog čega se stiže i zbog čega se dolazi. Tako da ja verujem da će predsednik, ako dođe u nedelju, uspeti da sastavi taj spisak želja, ne samo želja, nego i potreba ljudi koji ovde žive. I zanimljivo je da su mnogi verovatno u Srbiji mislili da
to mesto uopšte ne postoji, zato što se ono često kolokvijalno izgovara u momentima kada želite baš nekoga ili da onako malovažite ili u tom smislu da kao, ma odakle pusti ili jao, ko će ili ta Pampukovica. Znaš, ja ta priča. Znao, da. Evo nisi, ali evo ja sam znao. Ali ja imam i godine pa se sećam. Voli predsjednik da obilazi ta imena, ta mesta sa zemljivim imenima, pa je birao Rudnu Glavu, pa se i mesto Pakovraće, do duše zbog autoputa, ali pominjalo se nekako mnogo često. Ali evo ti se krećeš mnogo po Srbiji snimajući emisiju Da sam ja neko. Kakav je tvoj utisak kad razgovaraš sa ljudima? Koliki je broj tih priča koje nekako su same po sebi velike ili teške priče, a ostanu negde ispod radara dok se bavimo ovom visokom politikom? Mnogo. Mnogo, i to nije to samo slučaj ovih godina. Ja inače mislim da su ljudi dosta negde prepušteni sami sebi i da samo u nekim talasima očekuju da će neko obratiti pažnju na njihove svakodnevne živote. I to jeste i naš možda novinarski problem, a sigurno jeste problem onih kojima je dužnost da brinu o svim građanima cele Srbije podjednako. Jer nije tu važno samo otići i obići, a nije nevažno, što bi moglo da bude dobar poziv i za opozicione lidere. Pa eto, ako predsjednik već zna gde se nalazi Pampukovica, možda bi bilo dobro da neko od opozicionih lidera takođe obiđe ovo mesto, koje uopšte ne izgleda tako loše kad ga pogledate. Dakle, videla sam da piše da postoji sportska sala, sad ja ne znam šta je unutra i kako ona izgleda, ali znam kako izgledaju domovi kulture po malim mestima u Srbiji, koji više zapravo i ne postoje. Znam koliko malih mesta ima potpuno napuštenih i zapuštenih. I na kraju krajeva, ako se setite one priče koje smo pravili tako što smo odlazili u selo i otišli u selo kod sina Stanike Gligorijević, koja je poginula na naplatnoj rampi, to je možda neki moj utisak poslednji, ali sva ta mesta liče jedna na druge. I kad vi tamo odete i kada kažete nemam orijentir, a oni vam objasne da nema orijentira inače, zato što nema ni prodavnice, jer nema ko šta da kupi, i to nekoliko meseci, nema ni autobuske stanice, nema ničega. Ali ima u nekim malim mestima birača za izvoz, recimo u Maloj Krsni, to smo juče videli kolege sa televizije N1, su donele sjajnu priču i videli smo upravo na delu kako bi trebalo da funkcioniše taj mehanizam. Ja ne znam da li, kako ti pamtiš u ranijem periodu? Znam, pričali smo mnogo puta o tome kako je bilo nekada pre, recimo, ne znam, u vreme 90-ih, kada se isto tako pričalo o izbornim krađama, je li se znalo za neke slične slučaje ili je li bilo se obe birača ili... Se obe sigurno nije bilo, jer bi se o tome sigurno pričalo. Da li je bilo izbora koji su bili nameštani ili pokradeni? Da, bilo je. Bilo je na kraju i to imamo i kao nešto što je verifikovano te 96. i 97. godine. Ali sama ova pojava je... Ja ne znam kako da kažem, šta mi je veći poraz? Da li to što je normalno ljudima da za 2000 dinara misle da je dobar posao i da ništa tu ne postoji tako strašno ako odu i negde se prijave da bi glasali? Ili mehanizam onih koji rade u državnim upravama i koji nemaju nikakav problem s tim da ne samo što krše zakon, nego prosto smatraju da to ništa ne remeti, da je to normalno, da je to tako još jedan u nizu poslova i načina kako može da se zaradi novac. Dakle, meni je to samo po sebi neverovatna priča. Onda mi je jako tužno kad znam, ako je to tačno, a možemo možda da primetimo, da su to ljudi koji su u ozbiljnom problemu i da njihov položaj socijalni i ekonomski ozbiljno
ozbiljno problematičan. Meni se čini da neki, izvini što te prekidam, neki dan kada je predsednik govorio o Šumicama, to je bilo u nedelju, ja sam se šetao tuda i ukoliko sam uspeo da vidim, bilo je tu autobusa, dakle, i tu su ljudi bili dovezeni, ali ono što je posebno nekako zanimljiv moment jeste da znamo na koji način, ako ovde predsednik će govoriti možda u toj Pambukovici, ali tu kada govori pred svojim članovima stranke čiji je predsednik bio, imali smo taj moment jednog vikanja, jednog obraćanja stranačkim kolegama na jedan, ne znam, da li primeren način. Baš sam radio prilog o tome u kom Ranko Piljanin kaže kako je zanimljivo da sa jednom takvom idolopokloničkom inferiornošću oni svi pristupaju tome. Kako vidiš tu drugu stranu tog momenta da neko viče, a da se s druge strane za to dobija aplauz? Pa ja mogu da poredim to sa, meni to potpuno isto izgleda kao kada smo mogli da vidimo danas, jer to danas bilo jeste, posle ovog priloga koje su napravile kolege sa N1, vi ste imali situaciju da vam sedi na konferenciji za novinare visoki funkcioner, ministar za istim stolom gde i predsednik, i na pitanje koje dobija, on u početku odgovara sa tim da tu ništa nije problematično, i onda vrlo, kako da kažem, samo 10 sekundi posle toga njega predsednik države demantuje. Mislim, ne vidim kakva je razlika. Čak mislim da je mnogo, kako da kažem, manje dostojanstveno da jedan ministar i visoki funkcioner Srpske napredne stranke, čovek inače pravnik po struci, prvo objašnjava kako je to sve u redu i da to pravno ima apsolutno svako moguće opravdanje, da bi samo 5 sekundi kasnije ućutao. Dakle, ja nisam čula da je izgovorena bilo koja rečenica u smislu tog predloga koje smo čuli od predsednika, da bi sad neko rekao, jel pa čekajte, ali to zašto bismo pravili takav anketni odbor ili bilo kakav odbor, kad je ovo pravno, ovo je pravno utemeljeno. Dakle, ljudi mogu da se sele, mogu da se prijavljuju i mogu da se odjavljuju. Zašto bismo sada pravili neki problem? Mislim, to samo potvrđuje samo tu neku priču da ovde je ta ignoracija ne samo, znate šta, vi možete da ignorišete Evropu, to je vaše pravo. Možete da ne verujete u Evropu i to je takođe neko pravo. Ali vi ne možete da ignorišete građane ove zemlje. Dakle, to je ono što ne piše nigde, a posebno ne u Ustavu. Onog trenutka kad ste postali predsednik države, niste vi predsednik države, samo onim ljudima koji su za vas glasali. A to mi je u tom smislu baš zanimljivo danas. Evo imamo ovaj slučaj majke iz Novog Sada koje je oduzeto 3 dece. Videli smo da su se građani okupili, pobunili, sukob sa policijom koje ne greši to probijanje te ograde. Sa druge strane, ja vidim i u nekim režimskim tabloidima da se prvenstveno potencira na tome evo tog đubreta u kom su živela njena deca i tako dalje i tako dalje. Kako onda da razumeti to? I kako si uopšte videla čitavu? Evo ovako, samo da kažem, to su bile teme kojima sam se ja ozbiljno bavila dok sam radila Beogradsku hroniku i ja mogu da znam koliko je teško, jako je teško baviti se ovim temama, to pod jedan. Znači, taj tabloidni način izveštavanja ovako ozbiljnim temama prave ogroman problem i još veću štetu svima. Ljudi ne shvataju i celom društvu, ne samo roditeljima, a pre svega deci. Pošto je danas 8. mart i pošto sam ja očekivala da ćemo na taj način možda započeti ovaj razgovor, mada ja imam neko svoje određeno mišljenje prema tom datumu, uopšte to nije tema. Tema je da sam ja želela da u ovom danu, ima veze i sa ovom pričom koju smo mogli da vidimo, zapravo, iako nisam dugo u tom nekom dnevno-informativnom novinarstvu, spremala sam se danas da pogledam kakve su nam brojke i kakve su nam statistike. Uzgred budi rečeno, u statistike ne verujem, jer ljudski život nije statistika i čovek nije broj. Pa onda ako to povežemo i sa onom pričom o maloj krsni, dakle ja to ne vidim ni kao brojeve, ni kao glasače, ni kao ljude koji se prevoze kao krompiri s jednog na drugo mesto, ja samo vidim da je 2000 dinara postala ogromna cifra za veliki broj ljudi u Srbiji. Znate, kad je 2000 dinara nešto zbog čega ćete otići i glasati i 100 puta se vraćati i odlaziti na neko mesto i trpeti očigledno i sarkastične, možda čak i uvrede i komentare svojih komšija koje tako ne misle, to je ozbiljna priča. Ali, da se vratimo 8. martu i podacima. Evo ovako, dakle, na današnji dan kada mi pričamo o nekim pravima žena, mi zaboravljamo, a pre svega se sada obraćam gospodi poslanicima i gospodi odbornicima, nema veze da li su ili nisu u mandatu,
Pod jedan, evo ovako, to će vam sigurno biti jasno, sve one žene koje vi iz političkih razloga diskvalifikujete, vređate, uglavnom preko društvenih mreža, morate da znate da su one nečije majke i da su one nečije ćerke. Onog trenutka kad napišete bilo šta za te žene, znajte da ste to napisali za svoju majku ili za svoju ćerku. Možda kad bi tako pogledali stvari, možda bi me bilo onda jasno zašto neke druge majke i neke druge ćerke, a posebno njihovi sinovi sutra, mogu da vam ozbiljno zamere. Jer mi ovde volimo, Marko, da pričamo da smo Srbi i pravoslavci i da smo u tom smislu verujući ljudi koji znaju tačno da Bog može da nas kazni. Ja sad razmišljam o tome kad smo tako veliki Srbi i pravoslavci, pošto si me pitao kako su nekada izbori izgledali, ajde da se setimo i kako smo nekada, a ne uvek da se setimo kako smo uvek tukli naše majke i tukli naše ćerke i tukli naše sestre. Pa bilo je perioda i bilo je svetlih trenutaka kada baš i nismo takvi bili. Tako da mentalitet je jedna priča. Ne može sve u Srbiji biti stvar mentaliteta i ne može sve u Srbiji da se pravda sistemom vrednosti. Pa taj sistem vrednosti nije došao od nekud, s neba, taj sistem vrednosti smo pravili mi ili ga mi rušili. Dakle, u ovom trenutku imamo situaciju da se ništa nije preduzelo sistemski, ja sad pričam sistemski, ni povodom nasilja nad ženama. Dakle, mi imamo situaciju da su nam tri žene mrtve od početka ove godine. Prošle godine je bilo 27. Nismo menjali zakon, mogli smo. Nismo uradili ništa u tom smislu da na sistemski način zaštitimo žene koje trpe nasilje. Ne, nego smo čak i sa nekih najviših mesta mogli da čujemo da smrt žene i muškarca ima istu težinu. Tačno, ima. Ali ne ako je posle, a svaki treći slučaj prošle godine je bio prijavljeno nasilje, a zatim i smrt, odnosno ubijstvo. To već nije priča. Da li se onda uopšte danas kaže srećan 8. mart? Pa ne znam šta se kaže, samo hoću još nešto da kažem. Znači, to nije jedini problem. Vi imate alimentacioni fond, evo ja radim 30 godina, zadnjih 15 ili 20 priča se o alimentacionom fondu. Znači, to je, za to vreme je prošlo, znači, 15 generacija i mnogo dece koje u ovom trenutku žive, mnogi od njih na ivici egzistencije, zato što ne mogu, uglavnom majke, što ne znači da su i očevi obespravljeni, obespravljeni su, ali statistika kaže većina je majki. Dakle, imamo svakog drugog ili trećeg muškarca koji ne plaća alimentaciju, sad govorimo o muškarcima, izvinite muškarci, znam da ste u istom problemu, kada ste u situaciji u kojoj se nalaze i većina majki, dakle, mi što nismo uradili. Kad govorimo o zdravlju i kada govorimo o skrininzima, kada govorimo o preventivi i dalje, je teško da može svaka žena koja ima knjižicu, dakle ne ide privatno, da dođe i da zakaže pregled, preventivni pregled. Neće ga zakazati, nema mesta, normalno, jer nema lekara. Dakle, dobili smo lekove, stoji da smo ih dobili, ne mogu svi da im pristupe. I opet je to, uglavnom su žene. Ja u ovom trenutku ne pravim razliku između žena i muškaraca. Da ne govorimo o tome što evo vidim da će biti i taj protest i možda i poče u vremenu kad nas dvoje razgovaramo. Dakle, evo uzmite samo situaciju da kad pogledate trgovine, kada uđete u trgovine, vidjet ćete žene. Žene rade u trgovinama. Te žene rade u teškim uslovima za male pare. Kada niko ne priča o tome šta se dešava i kakvo je nasilje nad starim ljudima, nad starim i ženama i muškarcima, o tome se ne govori. Ne govori se o nasilju dece prema svojim roditeljima. To apsolutno dobro znaju sve naše službe i to ne samo zadnjih 5, 6 ili 10 godina. Kako smo mi novac stavili u prvi plan, onda su nam ove stvari postale potpuno nevažne. Mislim, srećan 8. mart, svakako. Mislim da si rekla srećan 8. mart, da. Mislim da si rekla neke veoma važne stvari. Ja bih te samo, pošto nemam puno vremena, baš u tom kontekstu pitao i za, imamo dakle na poziciji premijerke smo imali tri puta Anu Brnabić kao jedinu ženu koja je to tri puta bila. Ona će sada biti i predsjednica Narodne skupštine. Također mnogo puta se govorilo o tome da nije uradila ništa za zajednicu koju pripada LGBT zajednicu. Kako se onda napreduje
u ovoj zemlji? Po kom osnovu? Znate šta, u zemlji koja nema... Čime da, zaslužila da bude predsjednica ili dobila ili ona nagrađena sada? Pa ne, meni to... Ja sam prvo rešila već odavno da to ne komentariš. Ja stvarno ne mogu to da komentarišem, niti želim. Ne želim da komentarišem ništa od onoga što je očigledno. Jer ne moramo pričati o stvarima koje su očigledne. Hajde da pričamo o onome što baš ne vidimo tako na prvi pogled. Znači, to neću da komentarišem, ali hoću da komentarišem nešto drugo. Hoću da prokomentarišem, a ima veze sa Skupštinom, pošto si mi pitao kako je to bilo nekad. Nikad ovde nije bilo fenomenalno, nikad nije bilo sjajno, zapravo nikad nije ni bilo onako kako smo mi očekivali da će da bude. Ja govorim u ime nekih predstavnika moje generacije. Dakle, ta zemlja, to društvo o kome ja maštam, nisam sigurna da će biti za mog vakata. Ali, dobro se sećam, jer sam izveštavala i to pratila, dobro se sećam da su poslanice u Republičkoj skupštini, bez obzira što su pripadale različitim partijama, mnoge zakone, posebno kad je reč o ovim zakonima koji se odnose na žensku populaciju, mnoge zakone su sprovodile zajedno, bez obzira kojoj stranci pripadaju. Dakle, toga se sećam. Odbornice gradske vrlo često, bez obzira koje stranci pripadaju, su nastupale zajednički po pitanjima koje nisu bila samo uslovno rečeno ženska pitanja. Ali ako mi živimo u jednom nepravednom društvu, a to je istina, mi ne živimo u pravednom društvu, mi živimo u društvu koji ima ozbiljno dobre zakone. Pa čak i kad govorimo o ovim izborima, kad govorimo o ovim preseljenjima, kada govorimo o svemu onome što je negde zapisano da je nije dozvoljeno, to se ne poštuje. Odnosno, poštuju, kako da kažem, kao što svi znamo, nisu svi pred pravom isti. Neki su isti i jednaki, a neki ne postoje. I onda u tom slučaju mi ne možemo sada preterano da razmišljamo o nekim drugim stvarima. Hoću da kažem da sve ono, sve što nas potresa na ovom, kako bi ti rekao, najvišem nivou, sve polazi iz Pambukovice. Iz Pambukovice. Mnogo ti hvala. I srećan 8. marta, još jednom se nadam da će sljedeće godine biti bar malo srećni. Ne, hvala lepo 8. marta, inače srećno svim ženama, zato što mi možemo da se organizujemo. Hvala ti. Bila je naša draga Rada Đurić. A spisak ljudi u čiju javnu odbranu je stao predsjednik države postaje sve duži. Pravnici kažu svedočimo bezočnom kršenju ustava, dok pravosuđe uglavnom ćuti. Za analitičare sve je jasno. Tvrde živimo u partijskoj državi, a jedan čovjek odlučuje o svemu. Podsećanja radi, pre više od 7 godina predsjednik države za rušenje Savamali rekao je: taj kompletan idiot, jer to je trebalo da uradi u po bela dana. Tom izjavom predsjednik Vučić je napravio uvertiru za javnu odbranu pojedinaca i na sebe preuzeo ulogu koja samo pravosuđu po zakonu pripada, kažu pravnici. U našem krivičnom zakonu je pre jedno par godina izbrisano, dekriminalizovano krivično delo komentarisanja postupaka koji su u toku. To je inače jedna evropska tekovina koja na zapadu postoji i sankcionisa je kao krivično delo. Nažalost, to je kod nas ukinuto, evo ja ću da kažem, verovatno i neslučajno. Mi smo sad došli u jednu situaciju koja je obrnuta, to je da od njega očekuju da čuju i da osluhnu, ne mislim tu na sud i sudije, oni dalje i zaista imaju tu neku vrstu nezavisnosti. A vidite, ajde da kažemo čast izuzecima, ali tužilaštvo i te kako osluškuje, šta misle oni iz izvršne vlasti. U partijskoj državi sve je moguće, kaže novinar BIRN-a Radmilo Marković, po sistemu kadija te tuži, ali i sudi. Tako da smo imali više puta da on za nekoga kaže da ne znam šta je to tona i po marihuane, pa nije to 10 kila kokaina, ili da kaže ja njega ne znam, ali on je sigurno neki fin i pristojan čovek. Znači, to je šifra, ne dirajte ga. Po mišljenju mnogih na spisku zaštićenih pored Siniše Malog, u vreme rušenja Hercegovačke nalaze se i bivši predsednik Fudbalskog saveza Srbije Slaviša Kokeza, generalni direktor Fudbalskog kluba Crvena zvezda Zvezdan Terzić, Predrag Kuluvija, bivši direktor EMS-a Nikola Petrović, sekretar vlade Novak Nedić. Ima postupak, koliko znam, protiv Kokeze, ali ja nisam video tako čiste dokaze za 600 miliona. Video sam za ozbiljan novac, ali on je mnogo manje od toga. On nije ubio nikoga ili ne postoji optužnica da je nekoga ubio. Nije imao 10 tona kokaina. Tako da policijska beleška, tako da policijska jeste svakako i pokazano da Novak Nedić nije učestvovao u kriminalnim radnjama. Naši sagovornici kažu da je podrška odabranim pojedincima neupitna. Za jedno društvo takva javna odbrana predsjednika štetna i opasna, a pravosuđu jasno upozorenje.
Naravno, oni svi znaju šta to znači i šta ta šifra konkretna, on je dobar momak, o, ne znam ja da je to baš tako bilo i takve neke formulacije, šta zapravo to znači, i onda urade to što urade ili ne urade, odnosno što bi morali da urade. Ne znam, ja se sad ne sjećam da li je bilo u slučaju Veselina Milića, ali vi vidite da to se ne radi. Radica Stevanović, Televizija Nova. Iz gnezda Orlovog je iznikla Lila Ramonda. Iz Topalka iznikao je bez svog predsjednika, a onda i obrnuto. Iz premijerke je iznikla predsjednica Skupštine, a iz Milice Zavetnice neka nova Milica i sve tako u krug. Sve dok neko ne dobije Oskara, naravno za režiju. Srbija je ponovo u predizbornoj kampanji. Retrospektiva našeg Filipa Vidojevića. Ako ste uspeli da preživite evrovizijske podele i Topalka kao bonus, dobar dan. Možda je vreme da pokrenemo i neke druge, mnogo manje važne teme. Verovatno ste primetili da smo ponovo u izbornoj kampanji. Beograđani, oni koji se tako osjećaju i gde god da žive, opet će na izbore. Za sada znamo da je Šapić opet naprednjački kandidat za gradonačelnika, a krenulo je i pikiranje datuma za izbore. Ja bih volio da bude 28. da bude što pre. Što pre? April, naravno. E onda, kako to već i biva, ostatak političkog spektra sa odobravanjem čeka tu ideju. Postoje uslovi pod kojima možemo da izađemo na ove izbore, a to je da oni nikako ne budu 28. aprila. Do tog roka ne mogu da se implementiraju preporuke ODIR-a. Eto nove teme za mozganje i trvenje. Ipak, datumska igra mačke i miša odvija se u senci nekih novih i optimističnih namera. Pokušat ćemo na sve načine da smirimo tenzije čak i u ovoj kampanji. Konačno, predivno, vreme je da tako plemenita ideja zaživi. Ali je velika razlika da li grad Beograd vodi neko koji ima antisrpsku politiku ili koji ima srpsku politiku. Ja sam to juče rekao. To bi država se raskomadala na 100 delova, onako pukla bi kao kristalna vazna. Postavljam vam Radomira, evo ga ovde, plaši me sa naslovne strane Informera. Dakle, postavljam vam Radomira Lazovića koji je student 35 godina. Važno je da smo završili sa tenzijama i izbornim neregularnostima. Lako ćemo za fakultet. A van Male Krsne, pardon, van Beograda, Milina. Stiže proleće, izbori su daleka istorija, završene su i konsultacije o formiranju vlade. Sada treba samo da se opustimo i da sačekamo da vidimo šta će to na republičkom nivou izaći iz Vučićeve kuhinje. Neizvesne konsultacije su završene posetom naprednjaka i socijalista šefu na Andrićevom vencu. Šefu države, razume se. Mi smo izrazili našu spremnost da budemo deo parlamentarne većine, odnosno da sarađujemo dalje sa Srpskom naprednom strankom i u narednom periodu. Dakle, nešto sasvim novo. A kada ih je ispratio, domaćin je imao rupu u rasporedu jer neki nisu došli na druženje. Rupu je popunio silaskom u kuhinju. Šta ja dozvoljam, grašak? Prvo da neki zeleni da mi dođu, pa ja bar zeleni grašak. Ako volite grašak, grašak je danas. Volim grašak, ali ja volim onaj i bez ičega. Za vas, pečenje. A čufte vole i sarme, jel da? Bogato, a opet skromno, kako i dolikuje. Nedugo nakon ove gurmanske ofanzive, saznali smo šta je novo izašlo iz Vučićeve kuhinje. Kandidat za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije biće Ana Brnabić. Čestitke. Promena radnog mesta posle skoro 7 godina nije mala stvar. Pa to je moj orden, to je zaista nekako moja zasluga. Nekako emotivno veče za mene. Ja ne mislim da će ovo biti lako, ne mislim da će biti jednostavno, ja moram mnogo da učim. Samo hrabro, učiti sa dobijenim ordenom nije mali teret. Dakle, to je prva konkretna promena ili bolje reći rotacija. Što se tiče sastava vlade, još uvek ne znamo imena i mnogi se krčkaju na tihoj vatri iz iste one kuhinje. Nije teško pretpostaviti da verovatno ima mnogo gladnih. Glad za funkcijama nije novost. Ona naravno nije ništa naspram čistih nacionalnih interesa. Odgovornost je ostaviti političke razlike, male ili malo veće po strani. Nemoguće. Nije valjda onako kako zvuči. Da li to sad znači da vi možda možete da budete i deo neke nove vlade koja treba da se formira? Razgovarali smo i oko toga. Naš stav je jasan, mi smo spremni da preuzmemo odgovornost. Pustite vi preuzimanje odgovornosti. Sve osim zaveta se ne računa, kao i do sada.
Realno, ovakva politička režija je za Oskara. A kad smo već kod njega, Krik je obelodanio šifrovane prepiske do kojih je došla francuska policija i koje otkrivaju da su pojedinci iz vrha naše države navodno pomagali grupi Darka Šarića. Tragovi vode do Nebojše Stefanovića sa šifrom Edo, načelnika BIA Marka Parezanovića uz ime Markus, a ostalo je pitanje ko je Oskar sa vrha piramide. Svi pretpostavljaju da je predsjednik, ali ono što moram reći je da ipak i dalje u ovom trenutku ne postoji ni jedan, da kažem, pisani dokument, materijalni dokaz da je on u pitanju. Premijerka koja je već počela da uči neke nove lekcije, sećate se, kao da se uvredila što na nju niko nije pomislio. To ne može biti premijerka, nego je to Aleksandar Vučić. Pa kako vam je to, ne razumem? Ne može im čovek udovoljiti. I kako to već i ide, svi mediji pažljivo prate ovaj slučaj. Progon ne prestaje, Priština nastavlja sa hapšenjem Srba. Dnevni list danas podrška glumici jer neće u isti kadar sa Lečićem. Dobro, de, u brzini se svašta preskoči. A gde je brzina, tu je i kum Nikola Petrović. Neće biti krivično gonjen jer je izazvao udes svojim jeftinim McLarenom. Bio je samo pripit, kokain mu je pronađen samo u urinu. Nemojte da ste na kraj srca, možda su mu jednostavno samo zakazale kočnice. Ovdje je sve zakazalo i vidimo da su to isti ljudi za koje uvek sistem ne funkcioniše. Tako to biva kad prebrzo idemo napred, u bolje i pravednije sutra. Bila je ovo Retrospektiva, a ja sam Filip Vidojević.